Maja Marinković završila u bolnici. Zvezdu realitija strefili strava i užas, ne dolazi sebi nakon haosa oko trudnoće. Sve vreme čupkala od nervoze. Reality zvezda Maja Marinković posetila je oca Radomira Takija Marinkovića u bolnici, a njenu posetu zabeležila je ekipa emisije Paparazzo Love. Taki je trenutno smešten u bolnici za endokrinologiju i bolesti dijabetesa, gde se nalazi na lečenju nakon ozbiljnog zdravstvenog problema. Maja je pri dolasku u bolnicu izgledala nervozno, cupkala je i zapalila cigaretu na ulici, pokazujući zabrinutost za očevo zdravlje. U rukama je nosila kesu punu namirnica i drugih potrepština, koje je kupila da bi mu olakšala boravak u bolnici. Podsećanja radi, Radomir Marinković Taki je nedavno preživeo ozbiljan zdravstveni incident kada mu je srce prestalo da kuca na 15 sekundi, zbog čega je bio klinički mrtav. Trenutno je smešten u kliničkom centru, gde lekari prate njegovo stanje i sprovode dodatne analize da bi procenili da li mu je potreban bajpas.